Pop diva Jelena Karleuša gotovo svakodnevno je glavna tema u medijima, a kako je vest da je uspela da postigne dogovor sa još uvek zakonitim suprugom Duškom Tošićem oko sporazumnog razvoda, preplavila sve portale, zanimalo nas je da li je Jeca možda našla novog dečka. Pratili smo je do njene vile nakon što se završio izbor za mis, na kome je bila predsjednik žirija. Svakako hvala ti na komplimentima i jedan veliki pozdrav za Hype televiziju. Samo jedno pitanje, video sam malo pre da si rekla da se ipak razvodiš, je li to tačno ili je pogrešno preneto? Trenutno smo u fazi sporazumnog razvoda, ja se nadam sporazumnog nije. Ali mislim, to je tačno, znači zapravo to što je... Ne bih na tu temu, to je bolna tema i za mene i za našu decu, tako da mislim da je dosta bilo pričanja na temu moje privatnosti i braka. Mislim da je generalno Srbiji preko glave mog privatnog života, ajde da se bavimo nekim lepim temama, muzikom, uskoro mnogo lepih iznenađenja. Je li istina da nešto spremaš u tajnosti? A kad ćemo znati nešto više o tome? Vrlo uskoro ti, pošto smo dobri prijatelji privatno, nećemo se folirati pred gledalcima, ti uvek se prvi sadiš. Ljubim te. Hvala, vidimo se, ćao. Hype Paparazzo. Dobrodošli poštovani gledalci. Vi gledate najnovije izdanje Hype Paparazza. Posle uspešne tezge, Mile Kitić vratio se u Beograd, a mi smo ga sačekali na aerodromu. Mile te kao i uvek sačekao njegov vozač, pa smo krenuli za njima. Ni kiša nije smetala, Mile je krenuo ka centru grada. Iako smo očekivali da će ići do nekog tržnog centra, ipak se to nije dogodilo. Mile nije nigde svraćao, nego pravo kući, gde ga je sačekala Marta, koja je preuzela verovatno sav njegov novac. Ostanite uz Hype Paparazzo i Hype televiziju. Hvala vam na pažnji.
Aleksandra Prijović i Filip Živojinović očekuju ćerku, tvrde domaći mediji. A posle saznanja o polu par ne skida osmih sa lica, jer posle sina Aleksandra ćerka im dolazi kao šlag na tortu. Nema ništa lepše nego imati i dečaka i devojčicu. Pevačica je nedavno potvrdila lepe vesti i otkrila da se nakon koncertne turneje i saznanja da očekuje drugo dete na neko vreme povlači sa scene, dok izvor blizak bračnom paru otkriva da će njihova porodica postati bogatija za jednog ženskog člana. Aleksandra nije želela da krije lepe vesti zato što i Filip i ona smatraju da su deca najveće bogatstvo. Srećni su i sasvim je prirodno što su poželeli da dobiju još jedno dete. To neće usrećiti samo njih i njihove porodice, već i sina Aleksandra, koji im je često govorio o tome kako bi želeo da dobije brata ili sestru. Nedavno su saznali da prije nosi devojčicu, ali za sada to znaju samo najbliži. Tu vest još uvek ne žele da objavljuju zbog malera, ali i zbog njenog povlačenja iz javnosti. Inače, i Filipova maćeha, Lepa Brena, nedavno je govorila na temu pola bebe, te je istakla da svi priželjkuju curicu, budući da se u porodici Živojinović rađaju samo muška deca.